Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo da pričamo malo o ColourPopu. Tačnije o njihovim novim senkama koje su izbacili i ja sam jako srećna što su konačno počeli da proizvode takve senke. Ja kod sebe imam dve palete. Jednu sam ja napravila, a ovu drugu su oni napravili i tako sam je i poručila. Dakle, imaju dve palete koje su oni napravili i iskombinovali boje. Ova koju ja imam je High Maintenance, se zove. I u njoj se nalaze senke koje se zove Just in Time, High Strung, Get Out Acute Alert. I ona izgleda ovako, znači dođe u ovom pakovanju, ovo se skine i ovde, kao što možete vidite, pakovanje je prelepo, znači onako ima ove zvezdice i baš su se potrudili što se toga tiče. Znači, ona kad se otvori izgleda ovako, vi možete izvaditi ove senke i možete staviti druge neke koje vam odgovaraju. Da, ali ovo je, eto kako su oni uklopili ove boje. Druga paleta koju ja imam, to sam sama napravila, znači dođe bukvalno u istom pakovanju, samo što ove senke dođu posebno, znači svaka za sebe i onda vi njih ubacite kako god želite. Ja sam uzela ove četiri, čisto da isprobam. Dakle, ova paleta ima 1,4 gram, znači to je, se odnosi na težinu proizvoda unutra. Dakle, dobijete ove četiri nijanse, kao što sam već rekla, mogu da se izvade. Prvo sam probala ovu paletu i moji prvi utisci sa ovom paletom su bili wow. Kada sam prvi put umočila četkicu i nanela na kapke, ja sam se oduševila. Prosto nekako nisam očekivala da će biti tako dobro kvalitete i da će biti tako dobro pigmentisane. Sad ne znam, možda sve zavisi i od nijansi, međutim sve, bukvalno sve koje ja imam ovde su fantastične i jako dobro pigmentisane. Ja ću uraditi swatchove za svaku od ovih pa ćete moći i da vidite tačno kako oni izgledaju kada se swatchuju. Uglavnom, fenomenalne. Što se tiče ove palete koju sam napravila sama, dakle oni su imali neku ponudu, ne znam da li ima i dalje ta ponuda, ali uglavnom da izaberete četiri senke i dobijete besplatno ovu kuticu. Sad kažem, ne znam da li imaju i dalje to da se dobije besplatno ili morate da kupite i kuticu, nisam sigurna. Uglavnom ja ću ostaviti dole u opisu sve. Što se tiče senke koje sam ja sama izabrala, htela sam neke toplije nijanse, iskreno ova mi izgledala mnogo, ova i ova u stvari, izgledali su mi obe toplije na sajtu, međutim uživo su malo drugačije, ali ja sam zadovoljna kako izgledaju. Sada trenutno ove tri, znači koristim bukvalno svaki dan i vjerojatno ću uraditi neki everyday makeup tutorial pa gde ću koristiti te tri jer samo to koristim, ništa drugo. Ono, kada se šminkam za svaki dan. Sad ću da izvadim, tačno da vam kažem koje su nijanse. Dakle, ova najsvetlija se zove Firefly. Ova sljedeća se zove Running Late. Ovo je baš za mene. I ova plava Piece of Cake. I ovo se zove Notes to Self. Ovu plavu sam izabrala, ne znam ja zašto, mislim ja obično ne koristim tako te neke jake boje, međutim jako mi se svidjela pa rekao ajde malo nešto drugačije da probam jer ovakvu boju nemam nigde u nijednoj paleti koju imam. Tako da ajde, htjela sam da probam, nisam još probala na očima, ali vidjet ću, nešto ću iskombinovati sa njom. Ne znam kako će se složiti sa ove druge tri boje, mislim da sam malo pogrešila što sam uzela nju sa ovom kombinacijom, ali eto, šta je tu je, tako sam izabrala. Sada ćemo da pređemo na swatchove, pokazat ću vam dakle svaku od ovih nijansi kako izgleda, tako da idemo.
je sve nijanse. Ja se nadam da sam uspjela približiti malo ove dve palete. Ostavit ću vam, kao što sam i rekla, ostavit ću vam sve dole u opisu linkove ka ovim paletama da možete ih pogledati i na sajtu kako izgledaju i koliko koštaju. Tako da to bi bilo sve za danas. Ja se nadam da ste uživali gledajući ovaj video. Lajkujte ukoliko jeste i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!